Puno trenera, fitness trenera, kondicijskih trenera s kojima pričam lažu. Šta to znači lažu? Lažu u svom poslu. Znači ja nazovem jednog trenera i pitam kako poslu, pa dobro. Šta to znači dobro? Pa ono dobro, super. Tako da sad nazoveš firmu Mercedes i pitaš kako vam ide posao. Dobro. Jeste prodali više Mercedesa nego prošle godine, jeste prodali manje, jel možda imate neke projekte tipa električni Mercedes ili nešto, ćete više ljudi zaposliti ili šta je? Znači jednostavno mi kaže dobro je, sam sebe laže dobro je, otišao sam na more, malo sam se curao sliko. I onda nakon nekog vremena saznam suradnik mu otišao, posao pada. Znači, da li zarađuješ dovoljno da možeš unaprijediti svoj posao? Znači, prva stvar, da radiš 15 sati dnevno, radiš 5 sati dnevno. Da li možeš primiti još 20 ili 30 ljudi? Da li imaš jednog suradnika, želiš imati 5? Znači, to ti je neki plan, a ne, dobro je. Apple firma, kako se? Dobro je. Znači, to su recimo odgovori koji nisu mjerljivi. Tako da, nemojte lagati, nego jednostavno probajte ovoga sami sebi biti objektivni i napravite na taj način što je najbolje za vas.